Poljska će izgubiti celu svoju vojsku ako pokuša da organizuje konvencionalni rat protiv Rusije, rekao je bivši američki obaveštajac Scott Ritter u intervju za YouTube kanal. Poljaci sada pričaju o izgradnji impresivne vojske, za to će potrošiti stotine milijarde evra. Savetovao bih im da pogledaju bojno polje u Ukrajini i shvate da će konvencionalni rat sa Rusijom dovesti do toga da Poljska izgubi sve ono što je pokušala da stekne, rekao je oficir. Stvaranje oklopnih pesnica neće pomoći Varšavi u slučaju sukoba sa Moskvom, smatra Ritter. Za vođenje savremene kombinovane borbe potrebna je stalna obuka, formiranje profesionalnih oružanih snaga, podsjetio je bivši obaveštajac. Ranije premijer Mateusz Morawiecki rekao da će vojna potrošnja Poljske 2023. dostići 4% bruto društvenog proizvoda. Ranije ova cifra bila planirana na nivou 3%, ali je sukob u Ukrajini postao razlog da se Varšava brže naoružava, rekao je šef vlade.